Evo ovako, pomaže Bog i savez komunista. Šta ću da kažem, što bi se reklo, danas je Sveti Luka i Halloween, noć veštica i naravno, svako ko je pravoslavne vere treba da slavi Svetog Luku, ko nije, neka radi šta hoće, ali ima tu neka začkoljica, što bi se reklo, sama noć veštica je paganski običaj koji je, čak kažu da je nastoji na tlu Srbije, da su kao Kelti praktikovali, znači preko malo više od skoro već par hiljada godina, i on je obeležavao, tačnije označavao je dolazak zime. Pa da bi se branili naravno od jako strašne zime, oni su pravili te strašne neke strašila ili strašne životinje i tako dalje, da bi se odbranili od jake i hladne i duge zime. Tako da ima i za ovo i za ono, što bi se reklo, argumenta.